Zdravo svima! Nećete verovati šta je Aleksandra Popović okačila na Instagram. Žao mi je što nisam upoznala oca sa dečkom. Stvarno se kajem, to mi je kao knedla u grudima. Ovo će vas totalno šokirati. Objava ćerke Saše Popovića otkriva porodičnu tajnu, o ovome se godinama ćutalo. Aleksandra Popović uvek je svoj ljubavni život držala u tajnosti, ali skoro je sve iznenadila jednom baš zanimljivom objavom na Instagramu. U objavi je podelila urnebesni isečak iz filma, gde vitez propada kroz plafon, kao odgovor na ženinu želju za pravom ljubavlju. Ova neočekivana objava izazvala je veliku pažnju, jer Aleksandra retko priča o svom privatnom životu. Sad svi nagađaju da li je konačno spremna da otkrije nešto više o svojim ljubavnim avanturama. Iako joj je tata poznat, Aleksandra je uvek bila prilično skromna. Ali ko zna? Možda je ovo samo početak i uskoro ćemo saznati još sočnih detalja. Šta vi mislite? Da li Aleksandra nešto nagoveštava? Pratite nas za još novosti o ovoj zanimljivoj priči.